Pomaže Bog, draga braćo i sestre. Ovom prilikom bih voljela da prokomentarišem na temu neizlečivih bolesti, jer sam videla da ovih dana, da kažem, veliki broj vas stvarno je, da kažem, u iskušenju i vodi jednu tešku borbu. A da kažem, protiv svake bolesti, pa i ove sa kojom, da kažem, i dan danas medicina ne može da izađe na kraj, treba se definitivno i duhovno boriti. Teške bolesti, pogotovo kancerogena oboljenja, sa kojima savremena medicina teško izlazi ili nikako ne izlazi na kraj, zaista su, da kažem, pravi vesnici i podsjetnici da smo ograničeni i da nismo stvoreni za ovaj svet. Razni su modusi kako stoji ono što smo mislili da se podrazumeva, tipa naš život, naše zdravlje, naš napredak, naša komotnost u ovom životu, pa negde, da kažem, i naši prohtevi. Razne se nesreće dešavaju ljudima, pa da kažem, dešavaju se one i pri najvećem zdravlju. A negdje je Gospod Bog po svom promislu predvidio da se čovek pati ili muči u nekoj bolesti koja će duže da traje, koja nije trenutna smrt. Tu je, da kažem, čovek prizvan da se malo zagleda u sebe i da to vreme iskoristi u molitvi za pokajanje i, da kažem, za pravu molitvu, da se zapravo spremi za susret sa Bogom, a taj sam susret sa Bogom opet može biti u ozdravljenju ili u nekom, da kažem, eto, tragičnom završetku zbog usled, da kažem, bolesti. Duhovna borba protiv neizlečivih bolesti je takva da iskoristimo, da se spremimo u tom periodu za nešto više. Kroz bolest tu takvu, Bog nas sa jedne strane parališe za ovaj život, ali nam daje i duhovnu priliku i duhovno vreme da se duhovno oporavimo i spremimo za susret sa Bogom, koji može biti ili u radosti i uzdravljenju ili, da kažem, u potpunom kraju ovog života. Verovatno ste slušali, možda su neki čitali, postoje čitave studije o tome kakve sve stepene prolazi čovek kada ima na izgled neizlečivu bolest. On prvo, da kažem, negde odbija da uopšte je moguće da se to njemu desilo, pa se, ne znam, ljuti na Boga, na sudbinu, na sve se ljuti i nakon toga polako počinje da prihvata ono što mu se, da kažem, desilo, a to je, da kažem, bolest. U tom nekom periodu, kada se čovek okrene veri, često se dešava da čovek uspešno i završi taj sam proces i da čovek sazre u toj borbi, da se spremi za taj susret koji može biti ovakav ili onakav ili uzdravljenju ili jednoj pripremi za Božju volju, koje je iznad naših nekih ljudskih planova. U tom slučaju kažemo da bolesnik treba molitvu, da treba pričešće, da je potrebno pokajanje. To, da se razumemo, nije medicinski mehanizam koji oni imaju, ne znam, specijalno u crkvi, pa će vam sad dati nešto od čega ćete vi ozdraviti. Ne. To je samo način da mi budemo bliski sa onim koji nas je stvorio, koji nas je uveo u ovaj život i koji nam neočekivano, bez naše volje, bez našeg predviđanja, daje sada tu nevolju kroz koju trebamo proći. Zato nam je potrebna molitva i pričešće, da se približimo razumevanju te nevolje i da vrlo često u takvoj otvorenošću, u takvoj jednom obnovljenom duhovnom životu, iako je telo slabo, i da se izlečimo. Tu se dešavaju brojne pričešća, kada se čovek, da kažemo, krene u bolesti veri i kada krene da posti, da se moli, da se pričešćuje kod svetitelja, a vi znate, da kažem, da mi idemo u veliki broj svetinja. I dešavalo se zaista da kao dlanom od dlan se odnesu i najteže bolesti. Vi znate da smo mi definitivno svedoci u ovom vremenu svih tih isceljenja. Pa eto, da kažem, negde sam imala potrebu da